moje drage lepotice, dobrodošle u još jedan video. Danas sam za vas pripremila 20 Pen Project update broj 3, ne, broj 2, sorry, broj 2, perfume edition. Znači sve što se tiče mojih parfema i oni su svi stojali u ovoj ovde kutiji. Znači ovako sve što sam potrošila, ja sam ovde stavila ovu kutiju, znači jedva sam je prenela s one police, preteška je. Ja sam potrošila, majko, mila, šta sve ne. Znači, ovo je haos ovde šta sve ima. Ovako, znači, ukratko da objasnim za moje nove subscribere ili neko ko nema pojma. Znači, stavit ću intro i prvi update dole, link ispod ovog videa. Klaperu. Ovo, pa možete pogledati ako vas interesuje šta je to i šta se dešava i kako je to izgledalo. Ukratko da vam objasnim, znači, ovo je 20 Pen Project, znači, kad je to bilo? Krajem, sad ću da vidim, da, krajem marta, 26. marta sam objavila ovaj prvi intro video. Znači, ja sam odlučila u martu, krajem marta, da jednostavno hoću da panujem, da potrošim gomilu svojih parfema. I odlučila sam da jednostavno idem na no buy što se tiče parfema, znači nisam apsolutno kupila jedan božji parfem od tog momenta. I jako sam ponosna na sebe. Stvarno sam bila disciplinovana. Jeste da sam dobila od raznih ljudi, znači na poklon, parfem, dva, tri, nije bitno. Nije nešto puno, ali stalno su pristizali neki novi parfemi. Ali bože moj, znači to su pokloni, jednostavno ne mogu ja tu da pomognem u tom slučaju. Ali svakako ja sam nastavila i dalje da panujem znači svoju kolekciju. Ovako, ja svoju kolekciju parfema delim proleće, leto, jesen, zima. Amin, jednostavno to je tako kod mene, ja to volim, zato što kada koristim gomilu parfema iz kolekcije proleće, leto, onda nekako dok dođe jesen i zima već se zaželim te kolekcije, onda mi to tako nekako zanimljivo da da menjam i da ono, nemam pojma, isprobavam, testiram i da si igram. Tako da mi to sve drži neku dinamiku. E, zato ja to tako delim. Pošto je ovaj tag započet parfemi, znači proleće leto, ja ću sad da vam pokažem šta sam sve to potrošila iz moje prolećne letnje kolekcije. I onda ćemo dalje na ostatak videa. O tom potom. Ovako, znači prva stvar, u stvari ne znam prva stvar, druga stvar, treća, nemam pojma, znači redom ću da vam pokazujem. Ovako, ima jedna stvar, a to je ovaj Killer Queen Katy Perry. Znači, ovo čudo sam ubacila u toku, znači tog, za vreme prvog update-a, mislim da sam ovo ubacila. Ovo je prosto kao u zimskoj kolekciji, međutim, ovo nije toliko neki jak scent, tako da sam mogla da ga koristim i na proleće. I baš sam uživala njemu, sam da bila divana. Divan mirišćić i onako lagano, baš mi je fino išao i tako da je ovaj naknadno ušao u prošlu kolekciju. E sad ovako, potrošila sam naravno Pur Blanca Charm. Ovaj miris mi je onako bio baš fin. Nije nešto sad, omiljeni mi je ovaj ruzi, znači definitivno ovaj mi je, ali ovaj je stvarno predivan. Nemam šta da se požalim, međutim, tako da ovaj je otišao. Zatim Pur Blanca Blush, ovo je moj omiljen, jedan od omiljenih iz Avona, apsolutno omiljeni iz ove Pur Blanca kolekcije, iz Avona definitivno, jako je dugotren, klasika, mislim da ovo svako, svaka devojka treba da ima, koja voli vam parfeme, definitivno je obožan, obožan. Zatim moj omiljeni, znači ovo je moj omiljeni parfem iz Avona, Sensuelle se zove, ovo je vrhunac ženstvenosti i nešto što ja obožavam, imam flašicu, tako mi je slatka, znači miris je savršen, savršen. Zatim treći, što se tiče mojih omiljenih na trećem mjestu parfema iz Avona jeste Little Pink Dress, ovo je također otišlo, ovo je onako pravi letni scent. Zatim otišao je Parisian Chic, znači ovaj scent za malo, ali za malo da ode u jesenju kolekciju, zato što je onako dosta jak, ali nekako ono, ne znam, ipak je ženstven, ipak je prevladao u prolećno letnju, tako da je on otišao također. Zatim, ovo je Tricel, ovaj nije dugotren, ali je divan miris. Jo, stvarno je predivan, predivan, cvetni, savršen, obožavam. Zatim je otišla ova toaletna voda, Summer White, ovo nikad više neću kupiti, jako kratko traje i stvarno nije neki miris, ono, ne znam.
Ove, jednom sam čekala da ga potrošim, iskreno. Zatim je otišao parfem Cherish. Parfem Cherish je jako kratko trajan. Znači, to je ono što me ubija kod ovog parfema. Inače, je savršen, obožavam ga. Divan, divan miris. Na kulaganica, svež, savršen, ali jako. Znači, ovo, bukvalno, svaki pola sata možda se nasprešaš sa ovim čudom. Stvarno je, ne znam, katastrofa. Zatim, otešla su sva tri Persil parfema. Znači, ovo je sve otešlo, znači plavi, zeleni. Ovaj Dew je zeleni i ovo mi je onako okej, ovaj mi je vrhunski. Znači, ovaj plavi je, znači, devojke, savršenstvo, jedno savršenstvo. Definitivno preporučujem ovaj plavi, a ovaj Soleil Persil, ovaj žuti, ne znam, dobar je. Ne bi, ja bi sad vam rekla, jo, morate da probate ovaj znači, inače ćete umreti ovaj, ne, možete lagano, možete ladno da ga zaobiđete. Zatim otišao ovaj Flora, ovo ste mogli da vidite u nedavnim Empties-ima, tako da to sam potrošila. Otišao je Fergie Fresh, obožavam ovaj scent, ali kao i ovaj Cherish, jako je kratko trajan, znači to je jedino što mi smeta i što mi je baš krivo. I otišao je Incandescence Blossom. Ovo je onako baš prolećni scent, malo je jači, ali nije ono jesenji, ipak je onako više summery i nekako je svež, tako da on je također otišao. Kad smo već kod Incandescence, ostao mi je ovaj drugi Incandescence Lumiere, nisam ni pipnula. Ne znam zašto, ovo je jedan od mojih omiljenih parfema iz Avona, znači bukvalno posle ovog, mislim da mi je ovaj i ovaj Little Pink Dress i Pure Blanca Blush su mi naj, znači divan je savršen. Predivan. Tako da ovo ću da trošim u narednim mjesecima. E da, imamo i ove Christina Aguilera Woman, on je također ostao dovde. Ovo mi se trenutno nalazi u 20 Pen Projectu koji radim do nove godine, tako da svakako će on otići u tom nekom periodu. Tako da to je to, devojke, što se tiče parfema koji su otišli iz prošle letnje kolekcije. Ono što je ostalo jeste ovaj Riviera Goddess, znači ovo mislim da nisam pipnula. Ostao je ovaj Scent Essence Sparkly Citrus, mislim da nisam također pipnula. Ostao je ovaj Summer White Sunset, ovo malo sam evo od ovdje spao, znači bukvalno tek malo sam koristila, ali ono neprimetno. I ostaje ovaj Miami Party. Znači, ostale su ove četiri toaletne vode koje najmanje volim od cijele kolekcije koju imam. Ali, bože moj, znači, svakako nastavljam da ih koristim. E, sad ovako. Da bi ovaj video bio još zanimljiviji, ja sam odlučila da nastavim ovaj moj, znači pošto je ovo prvoshodno bilo zamišljeno, znači da bude do jeseni da traje ovaj 20 Pen Project Perfume Edition, ali ja ću ovo da produžim do kraja ove godine, znači do kraja 2015. I ubacit ću sve, znači ubacit ću nešto iz jesenje kolekcije, ne sve, pošto planiram da početkom godine radim potrošim 7 do proleća, gdje ću da ubacim Instinct ovaj brown i ubacit ću ovaj Christian Lacroix, znači to će mi biti za taj tag, to sam već obeležila, znači to neću dirati do kraja godine, to ide tek za tag, a ostatak jesenje kolekcije se nalazi ovdje ispred mene i sad ću da vam kažem šta ubacujem, znači šta trošimo do kraja godine kao jesenje zimsku kolekciju parfema. Znači prvo ide ovaj se zove, joj zaboravila sam kako se ovaj zove, Far Away. Ovo se zove Far Away Bella. Izgleda ovako. Ima divan jasmin miris. Predivan, baš mi se sviđa. Baš je pravi jesenji. I ovo ću sa radošću da koristim. Zatim ubacujem ovaj Avon Lac. Ovo je totalno cuter što se tiče ove bočice. Zatim ubacujem sva tri Rare Pearls koja imam. A imam ih dosta. Znači, evo ga. Ovo su ovaj parfemi koje ubacujem, ne znam pojedinačno kako se zove, ovaj je valjda neki gold, ovaj ne znam. Ovo ima onako puderasti miris, ovaj plavi. I ovaj mi mislim možda čak i najinteresantniji od svih. Svakako to ću ja sad sve da obeležim kada vršim ovaj video, trebala sam to i ranije, ali dobro, bože moje. Da znamo odakle krećemo, ali dobro, nebitno, pošto svakako kontam da ću ih potrošiti do kraja. Zatim ubacujem ovo sam dobila na poklon, ovo je Yopi.
ili kako se već čita, nije pojma, Wild Glam, ovako se zove. I izgleda ovo isto, znači da sam pipnula. I ubacujem Today, Tomorrow, Always Together. Ove mi je predivan, obožavam, znači sve iste kolekcije. Da, savršenstvo. I ima još dva, znači, parfema iz jesenje kolekcije koje sam već potrošila, znači od kad sam završio ovaj. Bila su oba pri kraju, ovo ste mogli da vidite u empties-ima, bila su oba pri kraju, ali obzirom da je ovaj, jesam već počela, sam to trošila i ona su, oba dva su jako brzo otišla. Znači to je ovaj Megan Fox Instinct Pink i ovaj Today, Tomorrow, Always, Tomorrow, da. Tomorrow, znači ova dva su već otišla. Pre što sam uspjela da snijem moje video. Tako da, to je to. E sad ovako, znači prevashodno mi je cilj da se bacim na ovu jesenju kolekciju, znači da to prvo sredim i da to prvo panujem. Ako mi ostane slobodnog mesta, posle toga ubacit ću ove preostale iz prošle letnje kolekcije, znači ove, ove što ne volim, toalete vode. Ali ako mi ne ostane, znači cilj mi je da sredim ovu jesenju kolekciju, jesenje zimsku. Tako da, to je to, devojke, nadam se da ste uživale i ja ću svakako napraviti full on spisak dole ispod ovog videa i stavit ćemo linkove za intro i za prvi update da možete pogledati. Nadam se da ste uživali u ovom videu, ljubim vas puno i znači sljedeći update očekujte na kraju 2015. godine gdje ću vam pokazati sve što sam uspjela da potrošim i da panujem. Plus ću da uključim, sačuvala sam i neke početice, znači od prošle zime, pošto je cijela ovo u stvari panovanje ovih parfema započeto, znači prošle zime, znači početak 2015. Tako sam ja sačuvala i te neke početice od zime, pa ćemo to onako na kraju sve da pogledamo, da sumiramo šta je sve otišlo za ovih godinu dana. Jako sam uzbuđena, jedva čekam. Ljubim vas puno, lajkujte, šerujte, ako vam se dopada ovaj video, komentarišite dole ispod, pratite me na Instagramu, dođite na Face, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!